Bacajte pare i grabite na sve strane. Prodavci magle su uvek bili na ceni. Masne dnevnice. Komentari ispod teksta Južnih vesti govore da Nišlije nisu blagonaklono dočekale vest da je više od milion dinara za 4 dana tokom Nišvila turistička organizacija Niša potrošila na 9 influencera iz Srbije, Grčke i Rusije. Vrednost rada nije baš tako odrediti. Neverovatno da smo dotle došli da moramo influencere da plaćamo da bi se reklamirao Niš. To je mnogo para dato za takvu promociju. Angažovanje influencera za promociju turističkih potencijala nije nužno negativno, smatra nekadašnji influencer, današnji član veća opštine Medijana. Postoji i ali. Mi imamo istoriju sa ovom našom vlašću poslednjih posebno 5-6 godina gde su oni jako nesavesni po pitanju toga kako troše naš novac i onda uvek postoji jedna rezervisanost građana prema bilo kakvoj ideji kada čujemo da se da raspisa neki tender, da neki novac treba, javni novac građana se troši i uvek postoji pitanje kao sad, šta su sad smislili, kome je sad to namešteno, ko će tu da izvuče pare i tako dalje. Pod uslovom da je to urađeno sa najboljom namerom, pod uslovom da ne postoje i tako nekih zadnjih loših namera, to može da bude dobra ideja i može dobro da ispade. Za turističku organizaciju Niša ispalo je odlično. Rezultate Google analitike objavit će 30. septembra, kada očekuju i novi izveštaj Republičkog zavoda za statistiku o broju poseta domaćih i stranih turista tokom avgusta. Izabrali su influencere koji su i ranije imali uspešnu saradnju sa krovnom turističkom organizacijom. Kontaktirali veći broj, ali su neki odbili da dođu u Niš jer su honorari bili mali, kaže direktor Katona Dragana Božić. Oni koji su došli bili su oduševljeni gradom, pa je broj objava bio i veći od dogovorenog, istakla je u telefonskom razgovoru. I dok su u tonu zadovoljni, građani se pitaju i ko su influenceri i travel blogeri koji su za 4 dana u Nišu zaradili 660.000, pojeli, popili i spavali za još oko 400.000 dinara. Dakle, nisam ih sve pogledao, ali glavni faktor mi je bio za one koje sam video koliko imate pratilaca i kolika je vaša istorija rada. Ako ste napravili nalog pre mesec dana, piše propalo. Međutim, nije. Stvarno, vidi se da ti ljudi se bave izveštavanjem, u neki način priču o turizmu, o putovanjima. Ima jedan čovek koji ima 200.000 pratilaca, to je ozbiljna brojka, ima jedan koji ima nekoliko desetina. Meni za sada to deluje okej. Ne znaju za objave 9 influencera, a danas su ipak obišli Ćele Kulu. Bajkere iz Poljske pitali smo kako su saznali za ovaj spomenik. Rekli su via internet. I ovo takođe deluje okej. Olivera Saša Kradulović, Televizija Nova, Niš.